Paparac su lutajući kamere, gde je fancy provod, gde je ulov poznatih na visokoj lestvici i naravno gde su lepe žene. Ima nas svakakvih, manje ili više savršenih, a Jelena Tomašević i Ivan Bosić spadaju u one skoro savršene. Da, jer ko njih pasionirano pojedinačno voli, jedino im za manu može naći to što su u braku. Sram vas bilo, rastajte se već jednome. Ne budite out u ovom fancy društvu. A jedna od tih fenserica, uvijek devojčica, je svakako voditeljka, bivša manekenka i PR Partizana Biljana Obradović. Jedini razlog zbog koje bih navijao za Partizan, ali mi nešto ne ide. Ne. Biljka ne pokazuje interesovanje za udavanje i dalje se lepo nosi i gleda da uvijek bude u krem de la krem društvu, ne bi li ulovila nekog dobrostojećeg dečka. Evo još jedne poznate ličnosti ženskog spola koja je dugo birkala muža i izgleda izabrala pravog, Marina Tadić. A pravi je između ostalog što pušta ženu da se sama švrčka u ovim lepim mini izdanjima. Deda mraze, predomislio sam se kad sam video Marininu bašnu, hoću ovakav novogodišnji paketić. Jesen i zima su meseci kad je normalno da se više kija i posećuju tople kladionice, pa otud veće prisustvo kije kockar. Kije večeras u štrumfeta fazonu, a pošto je reč o promociji alkoholnih pića, možemo konstatovati da je danas izgleda baš štrufno našljemati se. Kako god, kija opija i bez trunke alkohola. Ona se davno razvela, na tom karijeru napravila, a o novom štrufu za sada ni reči. Našem kamermanu su očito torbice fetiš, ali takav nam je od kad se oženio. Eto, vidiš, u pravu su da to šteti. Kad smo kod štrumfete, evo nam i originalne, Suzane Mančić. Koja nije poštovala štrufne zakone, udala se za Gargamela i normalno da je taj brak morao da pukne. Doduše, iz tog braka ima ovu divnu ćeru i onaj divni kućni više nego edukativni video. Danas je i penzionerka, ali ne mora da nosi penzionersku karticu, jer da je god nju vidite, znajte da je nešto za džabe. Sajam srpske lepote upotpunjuje nam i priti glumica Marina Ćosić. Još jedna u nizu lepotica sa kojom bi svi rado snimali se na tipa i tata bi sine. Odmah prelazimo na novu lepojku. Jedna od vlasnica najljepših nogu novinarstva, Sanju Marinković. A sve ovo ispod, naravno, torbice govori u prilog da ne preterujemo. Tako je, kamerma, nemoj slučajno da zaobiđemo torbicu. Sanja se izgleda posvađala sa godinama i nema šanse da ostarije. Ako ovako nastavi, ona će penzionersku karticu koristiti da sebi plati vrtić, a ne starački dom. No, dosta lupetanja. Uživamo malo u pogledu na prirodne lepote Srbije. Eto zašto je u Beogradu sve veći broj turista. A turističku ponudu lepota, ovog puta poluprirodnih, nam upotpunjuje i Edita Aradinović. Edita je rešila da se picne za sve pare i otera u bolnicu, sve sa slabim srcima i slabim baterijama na pacemakerima. A mi ostali sa znatno ubrzanim pulsevima, kako prođemo, prođemo! Držmo se, junaci! Posle ovakvog dekoltea i duda, dolazi nam Ivana Dudić. I ona je sve više u brena fazonu, oblačim se minimalno da se vidi maksimalno, ali danas joj očigledno nije bio dan pa se obukla. Trčimo u knjižaru da kupimo blanku knjigu, pa da se upišete u knjigu žalosti. Čekaj, Ivana, kamerman ti nije slikao torbicu. Pa majku mu, druže, kako to da ti se desi? Skoro neprepoznatljiva Katarina Živković. A i što je promenila facu, ali pogled dole bez minića čini posebno neprepoznatljivijom. A gore, da li je plastike ili nešto ostalo od stare kaće, ne znamo. Znamo, samo da bismo joj zapevali Kaćo, jesi li to ti? Aj, čao Katarina, ljubimo te u drugaricu. Još jedan prigodan novogodišnji poklon sa sve mašnicu. Ili ti, Allah, namešta cveće tamo gde se meće. Jao, kad se namještaš satima, posle ti sve spada, ode i minđuša. Samo da glavu ne izgubi. Ma tu nema problema, na ovakvih epenzima glava je bitna samo zato što posjeduje usta da bi mogla da se pija, a za sve ostalo glava nije bitna.
A dok se tata Ivica Dačić šetka po predizborne kampanje, sin Luka šetka svoju Milicu Jokić po prestoničkim žurkama. I on voli plavo. Da te čuje, Milica bi te i šutirala. Pardon, voli plavo da obuče, a crnke, crnku da šetka. Kako god Luki je upalo sikirću med sa medenom Milicom. I naravno da se zna, tu je i torbica. Bez dečka ponekad i može, ali bez torbice nikako. Posle nekih stvari nema kajanja, ali se uvek odušujemo kad ima Kaje Ostojić. Večeras u Roze izdanju skockala se da se slaže uz taksi tablu. Na sve ženske misle. Donedavno udata i za svetsku facu, a onda je rešila da zadobije čin razvodnice i odlično je to uradila. Da se zna da je i ona total ofensi, kakvo zaklinjanje do groba u dobru i u zlu. Pupu daleko bilo. Ajde gospodine, šta ste se zakucali tu pozadi? Noge oće, ali oči neće, od pozadi izgleda bolji pogled. Uživajmo još malo u slici, predivne nam žive prirode u vidu Kaje i drugarice. A Luka Dačić je iskoristio sekund Milicijene pažnje i dobrano zagledao Kaju i drugaricu. Dok on zagleda krišom, Aleksandar Sofronijević Sofra može da zagleda koliko mu volja, jer on sa sobom retko vodi devojke, a češće drugarice. A trenutno je u modnom stilu zvanom, da bi vam ovde bano oblačim isključivo karirano. Gde je okupljanje elite, to bez Vesne ne prolazi. Ja mogu da je napadaju i grip i korona, ali na ovakvim happenizima mora biti ona. I ona sa dečka ne dolazi, ali sa torbicu, makar i sa ovakvu u kojoj može da stane samo sitnina, taman posla da ne dođe. Još jedna sa činom razvodnice, a kad su ovakve žurke u pitanju, hitra koga zela Srna Lango. Boje plavuša brani jedna od najatraktivnijih. Lepa, visoka, a u struku tanka, Ivana Nikolić, bivša hurikanka. I u njenom slučaju smo skontali da pesma da zakopča mjeleče ne treba mi nano, njoj nije obična pesma, već smisao života. A ovolika guža može da znači samo dve stvari. Ili je stigla piletina na akciju Lindi, ili je u pitanju neko meso za džabe. U pitanju je na sreću to drugo, s tim što se pojava Rade Manojlović teško može nazvati pojavom dobrog mesa, već odličnih koski. Možda neko voli malo mesnatije, ali nama je što se kaže baš tama. E sad ko je nađe manu, neka se samoubije. Dobro, i nije više ni onoliko koščata kao ranije, bre. Ajde, momci, što čekate, bolan? Ovakve ribe nema u Ladnu Moravu, samo na crveni tepisi. Ko njeno srce osvoji, taj više ne treba da popunjava loto listići. Ko ovde primeti torbicu, taj je sigurno gej ili naš kamerman. Torbo, nemate! Vesi! Joj, nemojte ljudi, ko Boga vas molim da je oblačite. Pa to je bre zločin protiv čovečnosti. Suzana se odlučila da večeras zasija maksimalno. Samo je još palilo da na sebe okači neko led osvetljenje. Ali odustala jer nije led pogodan u ladnoću. Da je Suzana malo slobodnije obučena, mogli bismo domino rečnikom reći da nam je uletelo duplo golo. Ali neće se bunimo, već ćemo vam još jednom ukazati na najlepše delove Rade Manojlović. I da još bolje utvrdimo gradivo iz poznavanje prirode i društva Rade Manojlović. Je li ima odsutnih s ovog časa? Nema. Lele, od ovog moš se rikne. Viagro, tableto, nepotrebno. Rado, idi begaj, ali da obećaš da ćeš nam opet doći u sličnom izdanju. Iako nije pevačica i voditeljka Dušica Jakovljević slično razmišlja na temu oblačenja. Dajte narodu hleba, igara i mesa bez para i uspjeh je zagarantovan. A vidimo da smo došli do toga da nam i voditelji imaju telohranitelje. A boga mi, kad nam se Dušica ovako predstavlja, nije ni čudo ako neko navali kina svinjski but na akciji. Nastavimo bombastično. Nakon decenije rada na TV Pinku, kao bomba je odjeknula vest da je Dušica dala otkaz i da više neće voditi reality. A neko ko odskače od ovog šljašećeg manira, ali koji vole da budu viđeni, su svakako glumica Milica Milša i njena nelepša polovina Žarko Jokanović.
Ali se dušica zalizala kao da se sređivala ispod terazijske česme. A koliko se tetovira, uskoro neće biti mesta ni za svoje inicijale. Imaće čim obriši inicijale Željka Mitrovića. I Kaja Ostojić voli tetovaže, ali više one klasične nalik Milje ima na starim televizorima. Kad si na prezentaciji alkoholnog pića, bolje odmah okačiti na društvene mreže da si bila, jer posle sigurno nećeš biti u stanju. Au, kako se bogato iskustvo krije za tih tvojih reči. Za sve dodatno mene preskoči, pitaj moju jetru.